Nica Dejan je plakao kad sam odlazio. Nakon što je Fran Pujas napustio velelepno imanje u Šimanovcima, u studiju ga je sačekala prijateljica, Cveta, sa kojom se pozdravio, a potom obavio iskren razgovor sa Dušicom Jakovljević. Dejan je plakao sad kad sam odlazio, drago mi je što sam imao prilike da mu pomognem. Generalno sam zadovoljan svojim učešćem. Jako sam nervozan, ne znam ni šta pričam, priznao je Farn. Najnegativniji su mi Tara i Dalila. Hajde da kažemo da su njih dve. Za Ša ne znam, voli Taru, ali to je već prešlo u ludost, nije lepo krenulo, komentarisao je Fran. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.